Vama dobro jutro, hvala što ste gost Dnevnika. Čuli ste kosovskog tužioca. Uporedo se vode, moramo da kažemo, prvo dve istrage, jedna u Prištini, druga ovde u Beogradu. Imate li, šta kažu naša najnovija saznanja iz istrage? Šta se dešava trenutno? Pre svega mogu da vam kažem, ovakva vrsta političkih zloupotreba, kako smo mogli da vidimo od strane prištinskih organa, je zaista nešto nečuveno. Naime, oni su bili ti koji su uhapsili Olivera Ivanovića, sećate se da je on provojao ozbiljno dugo vreme u pritvoru, tamo bez ikakvih dokaza, navodno optužen za nekakve ubistva i na kraju od toga nije bilo ništa. Onda su ubili Olivera Ivanovića. Oliver Ivanović posle 14 meseci nema nikakve ozbiljne istrage. Jer to kaže i kosovski tužilac. Ja od to hoću da skrenem pažnju na tu činjenicu. Kosovski tužilac koji vodi slučaj, koji svakako nije nama naklonjen, kaže da nema nikakvih dokaza ni za jednu od optužnica koje oni svakodnevno politički pominju, ni za Milana Radojičića, niti za bilo koga drugog. I sad hoću da vas pitam, kako je moguće da posle 14 meseci vašeg odbijanja institucije Prištine, da uključi bilo koga relevantnog iz Srbije vezano i za tužilaštvo, i za policiju, i za službu bezbednosti, u otkrivanje ubice nalogodavaca Olivera Ivanovića, kako se uopšte usude da izlaze sa bilo kakvim političkim mišljenjem? Dakle, jasno je da su se oni užasno uplašili Međunarodnog tribunala koji treba da služi, koji treba da kazni zločine nad Srbima, konačno. Mislim, uopšte je besmisleno da pričamo o tome da su svi rokovi premašeni i da je zaista strašno da pravda dođe posle toliko godina, ali bilo kada da dođe, bila bi pravda za srpske žrtve. Marko Đurić čak kaže da to pokazuje njihov strah da se otkrije da su oni umešani u izvršenje tog zločina. Sve ono što smo mi, što su radili i Bezbednostno informativna agencija i MUP i tužilaštvo, ukazuje u drugom pravcu. Dakle, ukazuje da u istrazi ubistva Olivera Ivanovića da krivce i nalogodavce ne treba tražiti među Srbima. Mi ne želimo da izlazimo sa više informacije upravo zato što se ponašamo kao ozbiljna zemlja i kao ozbiljna država. Tada kada budemo mogli da dokažemo sve ono što su indicije i tvrdnje, jako je teško bilo, hoću da vam kažem, jako je teško bilo sprovoditi istragu gde kontrolišete taj deo teritorije, gde vam se ne dozvoljava da imate direktan pristup ni snimcima, ni čaurama, ni licu mesta. Jako je teško bilo na takav način raditi. Ali su naši državni organi ipak došli do određenih indicija i informacija koje se razrađuju i pokušavamo i u saradnji sa nekim partnerskim službama u svetu da dođemo do čvrstih dokaza ko su izvršioci ovog teškog ubistva. Nažalost, prištinske vlasti, čije je ponašanje ne samo neodgovorno, nego izuzetno štetno, očigledno ne žele ili prikrivaju prave ubice nalogodavce ili ne žele da se do rešenja ikada dođe. Posvetačija, čuli smo još oštriju izjavu ministra pravde iz Prištine Tahirija, koji ide korak dalje, najdirektnije upire prstom u predsednika Vučića. Hoće li država zbog toga reagovati? Pa to je besmisleno, je uopšte sve ono što oni uglavnom kažu vezano za ovaj slučaj, upravo iz svih razloga koje sam pobrojao. Dakle, niti učestvuju ozbiljno istrazi, 14 meseci im je trebalo, sećate se o slučaju Milana Radojičića. Prvo su išli sa, ne znam, dve divizije ljudi tamo da ga hapse, bez bilo kakvog naloga. Onda su dva meseca posle toga rekli da sad imamo nalog za njegovo hapšenje i on je taj koji se sumnjiči za to. A onda kosovski tužilac koji vodi slučaj kaže nemamo nikakve dokaze za podizanje optužnice protiv Milana Radojičića. Pa šta sa tim ljudima dalje uopšte da razgovarate? Kako uopšte možemo da razgovaramo ozbiljno sa ljudima koji su pokazali da ne žele da učestvuju niti da uključe nekog istragu, nego da im je očigledno imperativ da po svaku cenu prikriju ko su ubice i nalogodavci, a onda, kad znate, kad neko ima snažan razlog da prikriva ubice i nalogodavce, onda se tu krije verovatno i odgovor ko je taj koji je izvršilac ovog teškog krivičnog dela. Dobro, mi ćemo svakako pratiti šta se dešava sa istragom. Da li je juče došlo do najveće zaplene droge u protekloj deceniji na području Srbije? Da, dobra akcija Ministarstvo unutrašnjih poslova i Bezbednostno informativne agencije. Tu su naravno bili uključeni i nadležna tužilaštva i uprava carine. Ovo je bila velika, velika zaplena narkotika, najveća u poslednjih svakako deseta godina, na gradini čak u poslednjih 20 godina, ali na teritoriji naše zemlje. Premašen je onaj rekord iz 2017. koji smo imali, gde je bilo oko tone, ovde je 1,1 tona, negde u preko 700 paketa, u dva vozila, dakle u dva šleperu, u specijalno izrađenim duplim
kao što možete da vidite i, da kažem, na vašim snimcima, u duplim tim prostorima koji se nalaze u kamionima bili smešteni. I ono što je za ovo, da kažem, veoma važno da ljudi znaju, ovo je droga koja je sa teritorije Kosova i Metohije. Tu je... Dakle, mi smo bili tranzit. Mi smo bili tranzit. Ti izvršioci koji su bili... Ova droga je namenjena tržištu Turske. Ona je sa teritorije Kosova i Metohije, da kažem, prešla na teritoriju centralne Srbije. Dakle, ovi ljudi, uhapšeno je 5 lica, NM 92 iz Lovćenca. Ne, to su državljani Republike Srbije iz centralne Srbije. Dobro. Dakle, NM 92 iz Lovćenca, MT 80 iz Vrbaca i NG 91 iz Beograda. I u nastavku akcije u prenoćištu Vranju uhapšen je organizator grupe ZR iz Bačke Topole, kao i DD iz Beograda. Dakle, često nas ljudi pitaju zašto ne kažete njihove imena. Zakon je samo takav da ljudi znaju da je zakon takav da dok neko nije osuđen, vi morate da štitite prezumpciju nevinosti, zato se govore njihovi inicijali. Inače, je li to organizovana kriminalna grupa? Ovo je organizovana, dakle, vidjet ćemo naravno šta će tužilaštvo kvalifikovati, ali svakako po svojim obeležjima deluje kao organizovana kriminalna grupa. Oni su sa teritorije naše južne pokrajine ovu drogu prevezli na teritoriju centralne Srbije, odatle se spremali da je prebace u Bugarsku i iz Bugarske u Tursku. Dakle, ozbiljno organizovana kriminalna grupa, znate, 1,1 tona narkotika je zaista jedna ozbiljna količina koja je zaplenjena i hoću da pohvalim rad svih ljudi iz bezbednostnog sektora koji su u ovome učestvovali, jer zato što se tako pokazuje kako se ozbiljno i odgovorno radi. I drago mi je da je sve ono što smo govorili, na čemu sam insistirao od prvog trenutka, da borba protiv narkotrafikinga mora da bude najozbiljnija stvar u našoj zemlji, kako za onu drogu, naravno, koja tranzitira, tako i za onu drogu koja ostaje u našoj zemlji. I dobro je što mi više nismo tako zanimljivo tržište i zato što najveće količine narkotika ne ostaju u našoj zemlji i ne truju našu decu, ali mi moramo da se pokažemo i kao ozbiljan partner, da sprečimo da droga na bilo koji način ne sme da dodirne Republiku Srbiju i da slomimo kičmu tim narkokartelima koji na najozbiljniji način ugrožavaju bezbednost dece širom sveta. I za kraj moram da vas pitam za vest koja je svakako potresla ceo svet. Užasan masakr dogodio se na Novom Zelandu. Analitičari već kod nas kažu da je moguće da Srbiji preti teroristički napad zbog dovođenja u vezu napadača sa našom državom. Imate li informacije? Ovo je napadač, nema nikakve veze sa našom državom, on je državljanin Australije. Da kažem, sve ono što se pisalo i pričalo uglavnom nema nikakve suštinske veze sa Republikom Srbijom. Naravno da Srbija mora da bude ozbiljna i odgovorna zemlja koja vodi računa o bezbednosti svoje teritorije i mi ćemo nastaviti, naravno, da najodgovornije radimo, da sprečimo da bilo ko pomisli da bi Srbija mogla da bude ovde poligon za izvođenje nekih terorističkih operacija, uopšte od toga i odustane. Ali hoću da kažem da je ovo bezuman čin, zaista jedna užasna tragedija koju svako normalno mora da osudi, jer to je stvarno nešto što je nedopustivo bilo da je da se dogodi, ali zato ozbiljna saradnja među državama, svake informacije, indicije koje dođe do toga, dakle, mora se razmeni da bismo sprečili da bilo gde u svetu terorizam može da ima bilo kakvo tlo za uspeh. Hvala, znači građani mogu da vidjeti. Hvala vam.